Pre više od dve decenije ustanovljena je nagrada kapetan Miša Anastasijević, koja je i ovog puta dodeljena za 20 pojedinaca, preduzetnika i institucija, a koji su svojim primjerom doprineli afirmaciji privrednog i društvenog stvaralaštva. Među laureatima našli su se pokrajinska sekretarka za financije Smiljka Jovanović i direktor opšte bolnice u Pančevu Slobodan Ovuka. Ja uvek dajem sebe maksimalno. Ja i kad sam bila običan referent, ja sam radila više. Ja uvek dajem sebe 100%. I ima ona jedna mantra, nemoj di nikad manje od onoga što jesi. Priznanje ovakve vrste za onaj naš svakodnevni rad i dobar deo života uložen u medicinu i u ginekologiju i organizaciju zdravstvene službe uopšte znači jako mnogo, ali znači naravno i veliku obavezu za buduće vremena da ostanem dostojan ovog priznanja koje sam upravo dobio. Priznanje se dodeljuje u okviru projekta Put ka vrhu, koji zajednički realizuju Privredna komora Vojvodine, Univerzitet u Novom Sadu, Radiotelevizija Vojvodine i Media Invent. Ta dva kriterijuma, dakle prvi je sposobnost u raznim oblastima i drugo društvena odgovornost ili dobročinstvo. Tako da su ta dva ključna kriterijuma kada smo i kada odabiramo ljude iz različitih oblasti i eto čisto da vide i oni i da neko primećuje njihov rad, da neko nagrađuje njihov rad. Tako da je to misija ove ugledne nagrade. Nagrada je ustanovljena u znak sećanja na lik i delo velikog dobrotvora i zadužbinara, srpskog rodoljuba i učitelja Mihajla Miše Anastasijevića, koji je ostavio dubok trag u našoj istoriji kao čovek širokog duha i plemenitog srca.